pozdrav sve sa čovječima, nazvi su moje kolje na moje kuće kolima. Danas sam odlučio da snimim kupovinu namirnica tako da možem da krenem, a? Može. U kući, tako da ću vam sada pokazati šta sam sve kupio. Ajde vidimo šta ima ovdje. Evo ovdje, dakle slanina, dobra. Dve kobaje, pileće mesa sam kupio nešto malo, evo, dva komada. Kila svinjskog mesa, dva komada čevapi, to je prilike jedna kila. Kupio sam malo kulena, čisto se ne izgubi na masi. Šargarepe, mleveno meso svinjsko, pavlaka, jedna kila, malo jogurt, grašak. Uvijek nešto morate imati zeleno. Jabuke, 2 kile, kupio sam kobaje. Opala, postunje ovog voća. Zašto ovo služi? To služi da bolje prska. Onda, kore za pitu. Evo, ovo sam kupio u Lidl i stvarno je odlično. Ovo je kao neko pecivo. Uzeo sam 2 komada. Ajde imamo šta smo još uzeli. Uzeli smo 30 jaja puta 3. Klasa S, evo piše 30 komada puta 3. Opa, meso je u procesu sečenja, evo kupili smo još meso sljedeći dan i to će biti to. I oblatne. I to isto. Ma beži, nemojte znači. Kako to da podelim? Svaki dan 5 puta. Svaki dan 5 puta po 100 grama. Po jedna. Pozdrav sve čovječima, da su moje kuhinje, moje kuće kuhinje. Kupio sam još 70 jaja, tako da sada imam 160 jaja. Jaja. I mislim da je vrijeme da vam pokažem, a? Može. Ajde vidimo, znači evo ovdje su 70 jaja, u jednom ima 30 komada pakova, znači 30, 30 i ovdje 10, 2, 4, 6, 8, 10, to je 70 jaja. Kao što vidite, ovo je jedno jaje, naravno domaće, dva ovako domaća jaja, to je kao moje jedno. Mogu da kažem da je ovo bila jedna prilično dobra kupovina namirnica i uskoro očekujte full day of eating. Moji youtuberi, to je bilo to što se tiče ovog klipa, a sviđa lajkujte, pretplatite moj kanal, to mi jako znači. Hvala što je bio klip, vidimo u sljedećem klipu.